A sad je baciti na palmu. A ne valja na palmu. Ajde Srećko. Dođi vam Srećko. Dođi vam Srećko. Mali, veliki ljudi. Pogledaj vam na terasi da mi kažem. Nema. Snimam bre. Snimam. Beži bre tamo. Ajde, može. Nema je, tu je ostala. Ostala, naporila se. Naporila se. Naporila se bre. Nije bre. Nije bre. Ostavi.